Staropazovački park je postao bogatiji za još jedno drvo, drvo generacije. Likvidambar ili ti amber drvo zasadili su učenici osmih razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelik. Ova zajednička akcija je tradicija već generacijama unazad koju podržava mesna zajednica u saradnju sa profesorima i maturantima. Zapravo je mnogo tužno što svi odlazimo i što se više nećemo družiti zajedno, ali mi je drago što smo svi zajedno i što ćemo svi to zajedno raditi i što ćemo biti lijepo sad. Ovo će biti jedan jako lijep provod i uspomena koji ćemo svaki dan vidjeti kad prolazimo ovuda. Meni je drago to što smo uradili nešto što do sad nismo radili i pored toga što smo zasadili drvo, doneli smo prinos ovoj prirodi da bude čistiji kiseonik. To sad mi sadimo, na primjer, za par godina kad budemo prolazili, možemo, prisjetimo se da smo išli tu u školu, da smo bili razred jedan, setimo se društva, stvari koje smo radili zajedno, na primjer. Više nego samo jedan čas koji smo sad izgubili. Koren je osnov svega, pa je tako značaj ove sadnje čvrst i jak baš kao on. Rast i razvoj ove biljke simbolično predstavlja osnovu za njihov dalje život i napredovanje. Ima li ono neku simboliku uopšte drveće i konkretno ovo vaše? Pa ovo naše ima, zato što je to neko naše drvo generacije koje smo svi zajedno proslavljamo što smo stigli do osmog razreda ovako zajedno i ima simboliku nekog društva, neke zajednice. Ovi sada mladi ljudi jednog dana kada budu prolazili pored ovog drveta setit će se najlepših školskih dana svojih drugara, a drvo će baš kao i oni stasavati i krasiti Staru Pazovu.